jedan novi dan. Amen. Danas je novi dan za svih nas. Novi dan da govorimo: Bože, ja te zovem u moj život. Ja te zovem u moju situaciju i ja oslobađam život vaskrsnuća. Ja oslobađam tvoj dah. Ja oslobađam tvoju reč. I Bože, neka živi to što si ti odredio da treba da živi. I sve što je bilo ubijeno, ukradeno, uništeno, neka se vrati danas u život. Jer sada mi slavimo vaskrslog Isusa Hrista. Amen. Tako da, bilo kako da se osjećate, ja imam tu naviku da kažem: stresi to sa sebe, jer to nema mesto tu da bude. Ovo je dom molitve i slavljenja. Amen. Znači, bez obzira da li ti boli nešto, da li si tužan, kakvo ti je raspoloženje, haleluja, Isus, taj koji je vaskrsnuo, živi u nama i mi možemo reći: Bože, ja sam odlučila da dođem danas, da te slavim, da te uzvisujem, da te podignem, jer tvoje ime je iznad svakog drugog imena. Amen. Tako da ja vas ohrabrujem sada da ustanimo svi zajedno, ne samo zbog neke navike, ali da dajemo i iskazujemo poštovanje prema Bogu, da iskazujemo čast Isusu Hristu i da se klanjamo pred njim zato što on je dostojan našeg slavljenja. I stvarno želim da se otvorimo danas Duhu Svetom, koji verujem da se nalazi na ovom mestu, haleluja, i da dozvolimo da on radi u nama, da pravi red u našem telu, u našem duhu, u našoj duši, da sve stavi na mesto i da prosveti, bilo kako da kažem, da Duh Sveti deluje u nama. Amen. Tako da molimo se i slavimo ga i uzvisujemo ga i neka to izlazi iz našeg srca. Amen. Haleluja. Počeću sa molitvom i možete se uključiti u molitvu. Haleluja. Haleluja. Nebeski Oče, mi ti dajemo danas dobrodošlicu na ovom mestu. Haleluja. Mi ti dajemo dobrodošlicu, Duše Sveti. Mi ti dajemo dobrodošlicu, Isuse Hriste, tebi koji si vaskrsnuo iz mrtvih i grob nije imao tu snagu da te drži. Haleluja. Jer ti si izvor života, ti si život sam, ti si život i vaskrsnu. Haleluja. I mi danas smo došli da te dižemo, da te slavimo, da te obožavamo, da se klanjamo pred tobom, da uzvisujemo tvoje veliko ime, jer znamo da tvoje ime je iznad svakog drugog imena. Haleluja. I niko tebi nije ravan, niko tebi nije sličan. Haleluja. I mi zovemo tebe u naš život, u naše okolnosti, u naše situacije. Mi zovemo tebe, haleluja, jer ti si dahnuo dah života u nas, haleluja, i dobrodošao si, Duše Sveti, dobrodošao si, jer ti si pobedio, pobedio si na krstu, pobedio si grob i niko tebi nije ravan, haleluja. I ja sada izjavljujem da na ovom mestu jeste radost, na ovom mestu jeste život i mir, na ovom mestu se nalazi ti koji je u potpunosti sam Bog. Haleluja. I zato mi kažemo da ovdje je radost i ovdje je mir. Haleluja. I slavimo tebe danas. I slavimo i veličamo tebe danas. Haleluja. Haleluja. Tebi pripada sva slava. Haleluja. Slava ti, Isuse. Haleluja. Slava jagnjetu Božjem, haleluja, onaj koji je bio, onaj koji jeste i koji dođe, haleluja, mi te slavimo, mi te uzdižemo, haleluja, hvala ti Isuse za tvoju poslušnost, poslušnost do smrti, poslušnost do krvi, poslušnost do groba, i hvala ti da grob te nije zadržao, da ti si vaskrsnuo i ti si vaskrsnuo. Ti si vaskrsen, haleluja, mi te slavimo zajedno sa anđelima, sa herubinima, haleluja, mi vapimo, mi vičemo, Isus, sveti, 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 sveto, sveto, jagnje Božje, haleluja, ti dostojan,
Haleluja, ti koji si početak i kraj. Haleluja, jedini svemogući Bog. Haleluja, ti koji si pobednik, ti koji si pobedio, ti koji si glavom crkve, ti koji sediš na tronu, ti koji vladaš, koji imaš autoritet, vlast i moć. Haleluja, haleluja, Emanuel. Haleluja. Uraba šarababa rabarada šarabandija. Urabandra baba šarabanda barada šarabandija. Urababa šarabandro do šarabandija. Oh, shira baba raba shakara banda baba bari. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, shira banda da shira kara baba baba. Ura baba shira baba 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 baba. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, prvom ljubavi, Oče, ti me učini ljubiti, živeti po tvojoj istini, da životom tebe proslavim, sve što imam, sve što sam ja, Bože, sada tebi pripada, da moj život bude ugodan, miris slavljenja. Želim gore prvom ljubavi, Oče, ti me uči ljubiti, živeti po tvojoj istini, da životom tebe proslavim, sve što imam, sve što sam ja, Bože, sada tebi pripada, da moj život bude ugodan, miri slavljenja. Haleluja, slava tebi Isuse. Haleluja. Mi stvarno želimo živjeti u prvoj ljubavi. Haleluja. Haleluja. Isuse, mi ni se prisjećamo samo danas zbog Uskrsa, ali kao što tvoja reč govori, kad god propovedamo Hrista, da propovedamo onog vaskrsloga. Haleluja. Bez obzira da danas veliki deo sveta se prisjeća Uskrsa. Haleluja, ali mi jednostavno, mi smo svesni da ti si vaskrsnuti Isus. Da nisi ti taj mali Isus tamo negde povijen u pelenama. Da nisi taj više koji bio u grobu, ali da ti si Bog. Svemogući Bog. Da ti si taj koji si bio na početku. Da ti si reč koja je postala telo. Koja je stanovala između nas. Haleluja. Haleluja. Erama šarabada da šira de la dia. Haleluja, haleluja. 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 Amen. Dok stojite, uzmite svoje Biblije. Haleluja. Ako imate elektronskog tipa, stavite na mod letenja. Ako pozvoni, telefon ide za misiju. Haleluja. Ovo je Božja reč. I ja jesam. Sve što ona govori, da jesam. Zato što u ranama Isusa Hrista moje grehove su oprošteni. Moje telo je isceljeno. I ja sam postao Božjim detetom. I zbog toga ja sam glavom, a ne repom. Ja sam iznad, a ne ispod. I ja pobeđujem u svakoj okolnosti, u svakoj situaciji. Gazim neprijatelja
Za to što on je stavljen ispod moje noge. Zato što Isus mi je dao vlast, autoritet i moć nad svakom snagom neprijatelja. I ovog jutra moj unutrašnji čovjek, moje srce je spremno da primi Božju reč, da moja mera vere ne bude ista, ali da se izgrađuje, da napreduje, da bude jačija, snažnija vrstva vere koja pobeđuje, koja zauzima, koja dobija svako obećanje. I moja misao je spremna, moj um je spremljen da se podredi Božoj reči, da se oblikuje po njegovom načinu. U ime Isusa Hrista. Amen. Amen. Haleluja. Sad možete da sednete, da kasnije da možete da ustanete. Haleluja. Isus je vaskrsnuo. Ja lično ne volim Božić, ne volim Uskrs, zato što je postalo previše tradicionalno, zato što neke stvari... Molim vas da me sad, ako neko gleda, prati, inače pozdravljam svakoga pratilca na Zoomu, na YouTubeu, na svim socijalnim medijama, gdje god idemo, preko Facebooka, ne znam kojih socijalnim, Instagramu, TikToku, ne znam na kojim socijalnim medijama mi postojimo. Haleluja, tako da vas pozdravljam. I molim vas da ne uzmete van konteksta. Jeste, rođenje Hrista je temelj naše vere. To je neka doktrina koje se držimo. Znači, njegovo razapeće, to je nečega s čega se držimo. Njegovu smrt mi nagoveštavamo, mi propovedamo, ali također njegovo vaskrsnuće. Ali mnoge stvari koje se uglavnom tim datumima događaju, nemaju blage veze sa hrišćanstvom. Ja ne govorim ono što govori Biblija. Ono što govori Biblija jeste, to ima veze, to ima smisao, ali mnoge običaje, jučer ili koji dan, kad smo bili kući, gledali smo Ledenu dobu, uskršnja epizoda ili tako nešto, i nisam znao da već onaj mamut i ovaj lut, kako se zove, Sit, da su našli zeca i stvorili su običaj farbanja jajeta i nekih stvari. Mislim, neko mi neko objasni koje to ima veze sa Uskrsom ili koje to ima veze sa biblijskom načinom ili koje to ima veze sa Hristom. Ja se sjećam još kad smo živjeli u Slovačkoj i kad sam radio na pijaci, ja sam rekao to je praznik trbuha, jaja, kobasice i šunke. I onaj sir neki specijalni koji su pravili Slovaci, da samo da idu negdje da neko poškropi vodom i trče kući da ko prvi pojede, da bude zdrav, da mu bude dobro. Ja mogu da pojedem šunku kad god hoću. Kad sam sa boletom, moramo samo jaja da jedemo, zato što voli samo jaja. On ima svakodnevno uskršne praznike, jaja na bilo koji način. Haleluja. Amen. Imam beleške, ali vidit ćemo da ćemo završiti danas. Imamo goste koji jesu goste i nisu goste, zato što oni su iz našeg kraja, ali oni su malo sad otišli malo severnije. I ja bih zamolio nekoga od njih da dođe da pozdravi crkvu. Evo, pozdravljam vas po naređenju. tako je, po molbi, tako je. Hvala Gospodu da smo tu. Mi smo iz Bačke Palanke, iz zajednice u Bačkoj Palanci. Mi smo se tamo rodili, tamo smo malo odrasli, a onda smo otišli za Slovačko da tamo rastemo više. Nismo otišli, znate kako se kaže, za trbuhom, za kruhom, ali smo stvarno otišli sa Gospodom. I sjećam se kad smo trebali da odemo, godinu dana smo se molili, postavljali runo kao Gedeon, da li da idemo ili da ne idemo. I mislim da je to velika razlika između idenja za novcem ili idenja tamo gdje nas Gospod vodi.
Tako da uvijek vas ohrabrujem, ako vas vodi u Slovačku, nema problema, ako vas vodi u Njemačku, ako vas vodi u Silvaš, nije problem. eto, neko je iz severnih krajeva došao u južne i to se dešava, ali najvažnije je da nas Gospod vodi. Htjela sam da vas pozdravim, mi smo sada u zajednici u Slovačkoj, u Bratislavi i sećam se kada je Saša moj otišao, prvo je otišao muž, da tamo radi, da vidi kako će to biti za nas, da se malo snađe, to sam htjela. Čekaj, spomenut ću te. I jako sam se molila za njega, nije imao tamo zajednicu i baš sam se brinula za njega, šta će sa njim biti. I tako sam se molila i jedno jutro zvoni meni telefon, kao to što je običaj u Srbiji, što ja jako volim, a što mi jako fali. Hej, jesi kući? Naravno, Mirofic, ko bi drugi bio. Jesi kući? Jesam. Ja i Sneža ćemo sad na kafu. Ajde, rekao. I došli su i kaže, pričamo i sad već ne može Miro da izdrži, već dosta mu je sitne priče i kaže nam, slušaj, da te pitam, je li ima tvoj Saša crkvu tamo? Rekao, joj Miro, nema, znaš kako se brinem, tako se molim. Kaže on, ništa se ne brini, imam ja dobrog prijatelja, to je sve okej, ja ću vas upoznati pa vi možete da idete u crkvu. U stvari šta je, on je došao kao odgovor na moju molitvu. I hvala Gospodu, Gospod je uvek veran kad ga tražimo. A za današnji dan, razmišljam ovih dana o tome i baš sam spominjala našima. Hoću da vam pročitam Matej 27.52. Za mene je ovo tako moćno i ne spominjem to samo za Uskrs, zato što je tako slavno. Kaže Matej 27.52, grobovi se otvoriše, pa ustadoše iz mrtvih mnogi sveti koji su usnuli, izađoše iz svojih grobova. Ovi su kasnije, nakon Isusovog uskrsenja, došli u sveti grad i pokazali se mnogima. Zašto vam govorim ove stihove? Kako je to slavno? Duh koji je uskrsnuo Isusa nije uskrsnuo samo njega, kolika je njegova moć. Ostali grobovi su se otvorili. Otvorili su se grobovi, ljudi mrtvi nisu mogli ostati mrtvi, kolika je sila Duha koji je i u nama. Isti Duh koji je uskrsnuo Isusa je u nama. I to hoću da vas ohrabrim. Kada kažem, kako me boli, Bože, tako me već dugo nikako da prođe, ili što to moje dete neće da sluša, ili zašto neće da dođe u crkvu, seti se da isti Duh koji je uskrsao Isusa živi u tebi. Pa ko može protiv nas? Toliko. Amen. Pa da, pa rekli smo, nijedna stvar nije mala, sve što nam se desi, ja sam mislila da je to nešto što se neće ni dogoditi. Imala sam problem kad smo se selili, bilo je onako svega, padalo je trunje, padalo je svašta i ja sam mislila da mi je na oku neka paučina. I onako počnem da sklanjam, ono i dalje paučina, pa sklanjam i dalje paučina, pa mi promiču neke zvezdice, pa neke linije i to je trajalo danima. Ja sam se baš onako uplašila i gledala sam onako na Google-u, a kad gledate na Google-u još se više uplašite. Tako da svašto je bilo. I onda sam počela da se molim i da izgovaram da sam ja zdrava, da ja imam pravo da ovo ode sada u ime Isusa Hrista. I samo sam to ispovedala i molila sam se i nije se odmah sklonilo onako. Nekoliko dana mi se to, ne u tolikoj meri, ali je stalno bilo tu. Ja sam mislila, ako šta sad ono, ću ja morati na neku operaciju, ne znam ni ja. I zaboravila sam na to. I posle nekoliko dana, u stvari sad pre neki dan, kažem, pa Gospode, ja ovo više nemam. To je skroz otišlo. A skroz, znači, uopšte nisam, to je ono kao kad se mi molimo za nešto, kao, jo, vidi, desilo se, molili smo se. I to ono kao kad smo bili mali, pa zasadimo pasulj, pa gledamo kad će da izraste, i onda kad ne gledamo, on izrastao. Tako i ovo, jednostavno, eto, slava Bogu, to sam tijela da kažem. To za mene nije ni malo naivno, zato što je stvarno bilo jako neprijatno. Nikad mi se to nije desilo. Eto. Eto.
nije siguran ovdje. Da. Evo, završio se post. Sljedeći počinje 1. maja. Do 21. maja, kako je Miro krenuo, i čuo sam se dogovorio s baptistima i za oktobarsku da postimo isto 21 dan. Tako da, prošli post koji smo imali, Danilo post u januaru 21 dan, znači ja nisam htio da postim. Sve što su rekli da se ne radi, ja sam radio. Znači u životu toliko nisam bio na društvenim mrežama, nisam se molio uopšte, ništa živo. Znači, toliko sam bio besan na Mira i na to da postimo, a Sneža zna, ja nikad nisam imao problema da postim po 5, 6, 8 dana, nikad, ali sad mi se nije postilo. I jednostavno, na kraju posta mi je jako žao bilo. Imao sam rekao, Gospodu, stvarno me je sramota što sam ovako prošao posta, Gospod je i pored te moje neposlušnosti učinio velike stvari. I onda sam rekao, Gospodu, želim još jednom da bude post, ali sam se sa Gospodom dogovorio za sljedeći januar. A ne sada. Želim da ispravim to. Želim da ispravim to. Međutim, Gospod nekad posluša brzo. To je čudno. I kaže Miro, početkom marta, kaže, bit će post u aprilu. I normalno, ja sam se opet bunio, rekao sam Snežima, ne zanima me uopšte ništa. Ništa me ne zanima, neću da postim, nisam htio postim dve nedelje. I odjednom sam dobio mir. U prošlom postu sam toliko kukao, obično kukam kad me boli, znači ja ne ćutim, to svi znaju. Mene kada boli, ja kukam. Ne mogu da ćutim, kaže ćuti, pa nisam lud da ćutim kad me boli. Povredio sam ruku, ne znam kako sam povredio ruku, 2 mjeseca me bolela ruka. Mazao sam kremama, vežbe, terapije. I kada se završio post, mene je prestala da boli ruka. To je ono, meni bilo svjedočanstvo, stvarno nisam mogao čašu da uhvatim. 2 mjeseca skoro. Kada je počeo ovaj post, ljudi moji, ja u životu nisam uživao tako. Ponovo sam molio, ponovo sam čitao, ponovo mi je Gospod govorio. I znao sam da će mi Gospod nešto reći. Vi znate šta smo mi prošli u poslu. Mi smo totalno propali bili, bavimo se građevinom. Znači, ne propali, nego propali skroz. Sa prijavama, sudovima, Bog je sve očistio, sve je doveo. Znači, neki sudovi su trajali po 4-5 godina. Sve se dokazalo da Bog me se stvarno opravdao. Bili su nam blokirani računi. 5 godina su bili blokirani računi, nismo mogli da funkcionišemo. Ja sam izgovarao, neka se otvore naši računi, neka se otvore. Da, i ono što je nezamislivo, Sneža dobila pismo, preporučeno pismo je da se otvaraju svi bankovni računi. Tako da, to je to jedno svjedočanstvo u ovom postu. Jeo sam jaja samo jednom nedeljno. Bog mi to oprostio, znaš, u postu. Samo jednom nedeljno. I šta je bilo? Pretposlednji dan posta, sedeli smo oko 5, pijemo kafu uvek, i meni je samo došla slika i snažna misao: desit će se zemljotres. Rekao, ne daj Bože se desi zemljotres, mi na trećem spratu. I shvatio sam da to nije ta vrsta zemljotresa. Nakon toga sam, obično mi Gospod govori kroz snove. I znam kada je u pitanju proročki san, to je toliko upečatljivo da znam da je proročki san. U jednom momentu, kad sam to čuo desi zemljotres, tu noć sanjam da smo u nekom starom gradu. Mene je to podsjećalo na one stare gradove na našem primorju. I oko nas su ogromne zidine. Znači, kamenje koje nije obrađeno, koje je samostavljeno, malterisano ili kako, spajano, i mi stojimo tu okruženi tim zidinama i ne vidimo izlaz. I u jednom momentu sam čuo neverovatan,
neverovatno jak zvuk kako puca kamen i kako sve počinje da se ruši. I jednostavno mi se molimo za određene stvari godinama, stvarno. Naše dete otišlo od Gospoda, imao sina 28 godina i nije pričao s nama nekoliko godina. Bog je to krenuo da izvodi i stvarno je meni značio ovaj post. Ja ga nisam osetio. Vi što ste bili neposlušni, što ste gunđali, to je vaša stvar. Mene je Gospod stvarno blagoslovio i dao mi je takav blagoslov i stvarno smo blagosloveni kroz Mira, Snežu, sve vas u crkvi. I eto, to je. Znači, stvari se poklapaju i jednostavno Bog mi je pokazao da čemu me je učio, da nije dovoljno da samo ja izgovaram, nego da i moje misli budu poslušne Hristu. Da znači ono što izgovaram, da to u svome duhu držim, a da je to istina. Jedite jaja, jaja su dobra. Ja ću biti kratak. Utorak smo imali molitveni i Bole se molio za mene, za moj kuk i braće i sestre. Posle toga sam ustao i osjetio sam neku lakoću. Znam kako mi je bilo kad sam sedeo i pa kad ustanem, pa moram da se pridržavam i šta ja znam. I tako da mi je bilo i danas mi je mnogo bolje i lakše se kreće mi. Tako da, hvala Bogu za što je uradio za mene. Hvala Gospodu. Vipnja. Haleluja. Bog je dobar Bog. Amen. Ja sam imao dobro vreme u Sarajevu, pa imao sam dobro vreme u Beogradu. Preživao sam ono pušanje vetra puše u Hrvatskoj. Pa puhanje vetra. Ono, istovarili smo knjige u Zagrebu i moja kapa letela. Ali Bogu sam zahvalivao da kad imaš 1000 komada knjiga u autu, ti si najčvršći na autocesti. Ono, svi ono vidiš da se drmaju, a ti ideš zato što knjige ne dozvoljavaju da se pomeriš. Haleluja. U Sarajevu smo dobili jedno ogromno čudo. Kad smo tražili salu za koncert sad u maju, početna cena za salu je 1000 evra. I naviše. I ja sam rekao, Bože, ili ćeš napraviti čudo tako ili onako. Mislim, to je prevelika cena, ali ćemo da vidimo. Probali smo preko nekih kontakata da vidimo za neke prostore i to. I napravili smo spisak svih nekih objekta koji su u okviru centra mesta, centra grada, da možemo da vidimo koje su adekvatne za takvog vrstog događaja, koncerta sa evangelizacijom. Mislim, gde sam išao. Ono, razgovore i sad moraš njima sve reći. Uglavnom, ponovo, kad kaže ime, svi znaš da svaka osoba je musliman. I ono, kaže o čemu se radi, da je hrišćanska glazba, radi se o tome. Nigde nije bilo nekako suprotstavljanja, ali uglavnom, na puno mesta je bilo, sala je već blokirana, datum je zauzet, ne može. I dolazimo u jedan hotel Hollywood. Pardon, Holiday. Hollywood je na Iliđi, ovaj Holiday. I dođem tamo, došla neka gospođa, ja se izvinjavam, koleginica ne može, ajde šta vidimo sa vama, ja sam nje objasnio šta mi treba, pokazala mi salu, sala se mi dopada. Kad je lupla cenu, ono dosta velika, ali još u nekom okviru prihvatljivo od ostalih. Posle smo još videli za neku drugu salu, pa smo bili tamo, to je kao kino postava, 300 sedišta, kao bioskopska, šta ćemo ono kad planiramo nekih stotinak ljudi, bit će poluprazna sala. I na kraju zbog cene možda ćemo uzeti tu kao kino postavu, ali svakako ova u hotelu rekla dođi u subotu, bit će prava osoba da priča sa njom. Mi smo imali ujutro subotu sastanak sa timom,
I ono, govorili smo o nekim stvarima, radili smo neke praktične stvari, zato što smo pripremali onu registraciju za pravnu formu. I kažem Mustafi, hajde svakako da odemo tamo u hotel, mi dođemo i pojavi se neki čiča. I počela je priča, nije problem, nećemo vas ni naplaćivati za salu, uzmite catering. Ja, super, dobro, proćemo jeftinije. Kad je udario cenu, kad smo rekli otprilike koliko ljudi očekujemo, kada sam sve u glavi pomnožio, ono, up, ovaj će nas opelješiti, još gore ćemo proći, neko da plaćam samu salu. Ali čutao sam, ono, kažem, ajde da razmislimo, ponedjeljak ću vam javiti. I tu mi tada ono kliknulo da to je... I otišli u tu bioskopsku postavu, pričamo sa gospođom, može i tehnika i sve je u ceni. Pa kažem, ako je tako, mi ćemo uzeti, kao morate poslati email sa samolbom i ono, sve je rešeno. I tehničar se pojavljuje te sale, ja kažem, kako je sa tehnikom? Ma čuti, brate, ono, nema šanse. Ako hoćeš samo da govoriš reč, može, ali za koncert nema šanse, morate svoju tehniku doneti. Up, to menja priču. Kaže Mustafi, svakako da se vratimo u Holiday, da tamo kažemo da odustajemo zato što se dogovaramo sa tima. A pusti na miru, ako se ne pojavi, zna se da si odustao. Kaže Mustafa, mi smo drugčiji, mi smo hrišćani i nikad ne znaš da li nam zatreba i hoću korektno da radimo. Ako smo dali reč i otišli smo. I dođem na recepciju, pozovu nekoga, treća osoba se pojavi. I ja počnem ono, hajde ljudi, dosta mi više, svaki put kad dođem sa nekim drugim pričam, svaki mi trpa neku drugu ponudu. I gospođa, izvini, ja sam prava osoba koja se zna, i reci šta je bilo, kažem to. Slušaj, catering ti ne treba, to ti je preskupo za tebe i za tu vrstu događaja ne treba. Ako može za 260 evra, 500 maraka, kažem, može odmah. Znači ono, nismo se ni cenkali, ni nikakvi način. I gospođa rekla, isplatilo se ti da ne odustaneš. Zamisli, to je ta osoba mi rekla. I to me podsjeća na onu nepravednu udovicu u Svetom pismu. Nepravedni sudija, kad udovica dolazila. 260 evra smo platili. Znači, to je za Sarajevo, to je fenomenalna cena i znači što smo pričali i za buduće, možemo koristiti najam te sale za takve veće događaje. Tako da, Bog je dobar. Stvarno, on nije Isus koji je negde daleko. Biblija govori, ja sam iz juče, danas i zauvek. On se ne promenio i rekao da stvari konio, on je činio i mi ćemo činiti, čak i veće. Znači, jeste se sećate kada on je poslao učenike, idite tamo, sretnete čoveka, iznajmite prostor i ako vas neko pita, Gospod nas je poslao. Razumeš? I na takav način nekad mi u glavi sklopimo wow, haos, šta ćemo, kako ćemo, odakle, na koji način. I ja sam sebi odredio, ako nema ništa jeftinijeg, znači Bog mora napraviti čudo. Kako? Mene ne zanima. Bog nas je poslao, Bog nam je govorio, zato što On je vaskrsnuti Isus i On radi sve čuda i čudesa. I sad, zadnji vikend kad sam bio, stvarno imali smo hrpu dobrih sastanaka sa mnogim ljudima. A inače imate pozdrave od Fahrete. Ona je izašla iz bolnice, već mislim da je prošle sedmice ili desetak dana. Kod kuće je, oporavlja se i stvarno to je jedno čudo Božje da nakon tako kratkog vremena da su ju pustili iz bolnice i verujemo za potpuno iscelenje. Tako da to je to. Haleluja. Ja ću danas govoriti o Pashi. Druga Mojsijeva ili Egzodus. Druga Mojsijeva, Egzodus, 12. glava od 1. stiha. Gospod reče Mojsiju i Aronu u Egiptu, neka vam ovaj mjesec bude prvi među mjesecima, neka vam bude prvi mjesec u godini. Ovako kažite celoj izraelskoj zajednici. 10. dana ovog mjeseca neka svaki čovjek uzme jedno jagnje ili jare za svoju porodicu, jedno za svako domaćinstvo. Ako je neko domaćinstvo suviše malo da bi pojelo celo jagnje ili jare, neka ga podeli s najbližim susedom. Uzimajući u obzir broj ukućana i koliko svaki može da pojede. Životinja koju izaberete neka bude mužjak od godinu dana i bez mane.
Uzmite je bilo od ovaca, bilo od koza. Čuvajte je do 14. dana ovog mjeseca, a tada neka svi u izraelskoj zajednici u suton zakolju svoju životinju. Onda neka uzmu njene krvi i njome pomažu oba do vratka i nadvrata kuće u kojoj će jesti. Meso ispečeno na vatri neka jedu iste noći sa beskvasnim hlebom i gorkim biljem. Ne jedite sirovo meso, ni skuvano u vodi, nego samo ono ispečeno na vatri zajedno s glavom, nogama i utrobom. Ništa od životinje nemojte da ostavite do jutra. Ako nešto ostane do jutra, to spalite. A ovako ćete jesti opasanih bokova sa obućom na nogama i sa štapom u ruci. Jedite je žurno, to je Gospodnja Pasha. Te noći ću proći Egiptom i pobiti sve prvence u Egiptu i ljude iz stoku ja, Gospod, izvršit ću kaznu i nad svim egipskim bogovima. A krv će biti znak za vas na kućama u kojima se nalazite. Kada vidim krv, proći ću iznad vas, pa će vas zaobići pošast uništenja kada udarim Egipat. Neka vam je taj dan bude za spomen. Slavite ga kao Gospodnju svetkovinu, slavite ga iz pokolenja u pokolenja, to je trajna uredba. Znači, ako gledamo Pasha, malo mi je eho, kao bi sam bio u loncu. Pasha, to je naređenje Božje. I na neki način Pasha se povezala sa Uskrsom ili sa Vaskrsom. I gledajte, činjenica jeste da Isus je se rodio. Ono znamo, nadnaravno počeće, devica je počela, kao što je Biblija obećala. Živio je 30 godina između nas. Bio kršten od Jovana u Jordanu. Duh Sveti je sišao na njega. 3,5 godine je služio. Biblija govori da je obilazio Samariju, Judeju, Galileju do Jerusalima. I posle 3,5 godine dobrovoljno se predao. Zato što je Jovan rekao kad ga je sreo, pogledajte na njega, evo jagnje Božje, ono savršeno, i tako bi trebalo biti ispravan prevod, savršeno jagnje Božje na koga se prenosi grehovi ili koje će preuzeti grehove ili koje preuzima, snima sve grehove ovog sveta. I posle vidimo da Rimljani su ga zarobili na savetovanje sveštenika, prvosveštenika, farizeja i svih tih ljudi, religioznih vođa ove dobe. Na neki način, ako gledamo, Pilat nikad nije namerao da ga ubije, zato što znate da on je bio prebijen. I po rimskom pravu, svaki zarobljenik koji je dobio tu kaznu da je bio prebijen, nije išao na smrtnu kaznu. Ako mu bila određena smrtna kazna, ne bi bio prebijen. Ali Biblija nam govori da sve se to moralo dogoditi. Prorok Izaja detaljno prorokuje o tim stvarima, o tim događajama i neke pasaže Starog Zavjeta, neki drugih proroci prorokuju o tim stvarima. I Biblija govori da, ako pogledate, njemu nije bila slomljena kost. Zato što kad je čovjek bio stavljen na krst ili bio razapet, Rimljani su bili stručnjaci u mučenju i on je bio... Tako su bili ekseri stavljene da nisu mu oštetili ni jednu bitnu venu u telu, da ne bi suviše rano iskrvario. I bukvalno on nije osoba koja je bila na krstu i koja je bila razapnuta, nije umirala da mu je nestala krv, da je iskrvario, ali uglavnom ta osoba umirala sa velikim mukama na ugušenje, da se... ugušila. Znači, i Biblija govori, ako gledamo ovdje, Bog je dao naredbu za Pashu. Bog je dao naredbu za taj praznik i o čemu se radilo. Ono, znate o tim pošastima koje su bili u Egiptu, koje se tamo, kao se tamo događali, i to je bila zadnja pošast. I na neki način to je bila slika onoga šta se pripremalo. Zato što u Starom Zavetu Biblija govori da greh se
izmirivao preko krv jaganca, životinja, ali on je samo imao snagu da prekriva. On nije imao snagu da očisti. Ako je imao tu snagu, ne bi morao svake godine prvosveštenik da ulaze u svetinju nad svetinjama i da to uradi za čitavu naciju. Ili od vreme na vreme ljudi su dolazili svešteniku i po okviru tih nekih grehova su donosili žrtve. Bili su razne žrtve koje bili pretpisane zakonom, koje su trebali raditi ili određene praznike koje Biblija nam govori. I kad pogledamo na tu Pashu, to je naređenje Božje. To je praznik koji Bog je odabrao i to nije praznik koji smo mi stvorili, tipu Uskrs, Vaskrs, Nova godina, Božić ili te neke stvari. To što sam rekao na početku, današnji Uskrs, način kako se proslavlja Uskrs nema blage veze sa Biblijom, sa Božom rečom i nema blage veze sa hrišćanstvom. Mnoge te stvari koje se događaju, gledajte, više u našim slavenskim kulturima, mnoge stvari su koji su jako slične i samo nekim detaljima se razlikujemo, zavisi po načinu koga Boga su obožavali. Naprimjer, jedan od najjačih bogova koji se u slavenskim kulturama obožavao bio je boginja Morena, ne znam da li je na srpski isto tako se zove. I od toga postoje te neke običaje koje dan danas imamo, ali ako gledamo i čitamo, znači reč Pascha na grčkom, ona je ono Pascha ili jevrejski Pesah. Znači proći pomimo. I to je židovski praznik koji Bog je naredio. I taj naziv dolazi od tog smisla šta je anđel uradio, da on je prošao egipatskom zemljom i on je pobio sve prvence. Znači, etimološki taj izraz, postoje neke sporove oko tog izraza. Sad neki se priklanjaju na stranu etimologije iz Asirije, i ta je reč Pesahu, koja znači umilostiviti, ili na egipski izraz koji je pas, sjećanje, i oesah, znači udarac. Ali ono, mi znamo da to je naređenje koje Bog je dao i jednostavno to je bilo naređenje od Boga. Ono, proći pomimo. Šta to znači? Šta su oni trebali uraditi? Trebali su odabrati jagnje ili jare, mužjaka i najboljeg. I to jagnje ili to jare moralo stanovati sa njima u kući. Mislim da smo čitali 14 dana. Ja ne mogu zamisliti da bi sad neko došao i tražio da ja žrtvujem moju Sofiju. Ona je ležala na kauču pored mene. I sad zamisli to jagance ili to jarence. Ono, deca su mi dali ime. Efraim ili ne znam. Ne znam kako je jevrejsko ime da izmislim. Ono, i sad zamisli da to kućnog ljubimca koje deca jako zavolili, oni su trebali zaklati. I sve ono što se tamo događalo ima velikog smisla, zato što ponovo u Izraelu to je porodični praznik, zato što ponovo je bila fora da čitava porodica bude zajedno. Znači, nije samo bilo mama, tata, deca, ali, ajde da kažemo, čitav klan. Ono, svi se okupili. Ne znam, ako kažemo po prezimenu ili po nekoj krvnoj liniji, ti se okupili. Ako porodica bila suviše mala, morali se ujediniti sa nekim komšijom, sa nekim susedom, da zajedno prevedu. Zato što oni svi morali čuvati to jagnje, tu životinju. Morali brinuti o njemu. Zašto? Zato što ponovo biblijski
morali su staviti, uglavnom glava porodice to uradila, stavila ruke na njega, to vidimo kasnije kad je prvosveštenik dolazio, stavlja ruke na njega gde se prenose grehove tih porodica ili nacije se prenose i to jagnje ima jako tužan pogled, zato što ono zna šta će se dogoditi, ali ono neće dati niti zvuka. I to je bila predslika onoga šta je dolazilo, šta su proroci propovedali, kad je Jovan Krstitelj rekao, evo, pogledajte jagnje Božje koje snima greh ovog sveta. Šta je Isus rekao kada je stajao pred Pilatom? Ako ti ne bi bilo dano, ti ne bi mogao da me sudiš. Gledajte, Pilat se prestrašio. Zato što u to doba, ponovo to su neke istorijske izvore, Rimska imperija, ona imala 9 legija. I Isus je spomenuo, ako bi zamolio mog oca, on bi poslao 14 legija. Znači, ako bi dobar političar, neki guvernant na nekom zemljom, koga Rim je tamo stavio, on je mogao sebi da izračuna, ako bi došlo do nekog sukoba različitih kraljevstva, šta su oni radili? Oni nisu napali svih odjednom, ali išli postepeno, postepeno zarobljivali. Poslali nekoliko tih legija da zarobljavaju. Gledajte, pokušavali su Englesku, samo došli do određene tačke i posle su se povukli, zato što nisu mogli savladati, ponovo u smislu more radilo tu razliku, bi bilo previše za njih. Ali uglavnom veliki deo Evrope, čak germanske prostorije, te oni su uspeli da savladaju. I sad Isus stoji ispred Pilata i kaže mu, ako ne bi ti bilo dano, ako ne bi bilo zapisano, zato što Bog je odredio, to je bio jedini način, ako pogledamo, zato što tu prvi put u Svetom pismu možemo vidjeti na Pashu, gde se određuje i pokazuje taj kasniji primer, ili kako bi rekli, tu je dan temelj toga zbog čega Isus je morao umreti, zato što ne samo zbog krvi koju su trebali uzeti u posudu, namazati dovratke i nadvratke, i radi čega to je bilo. Kad je anđeo prolazio Egiptom, i gde nije video krv, tamo je ubio svako prvorođenje. Gledajte, ako bi Egipćani bili malo pametniji i samo bi kopirali, samo da bi namazali dovratke i nadvratke, anđel bi preskočio. Zašto? Zato što to je bio savez koji Bog je sklopio. I Biblija nas poziva da mi se sećamo tih to stvari, da se pamtimo. Ponovo, mi nismo Jevriji po prirodi. Mi muškarci smo zahvalni Bogu da nismo. Haleluja. Hvalimo Boga od jutros do naveče. Ali mi smo ukalemljeni. Mi smo postali duhovno, mi smo postali seme Abrahamovo. Mi smo bili ukalemljeni u tu lozu. I ponovo, u biblijskom kontekstu mi trebamo da se podsjećamo toga. Sad, zašto jagnje moralo biti pečeno na vatri? Ponovo ima biblijski smisao. Zato što ako pogledaš, vatra ima svoje značenja. Vatra je ta koja uništava sve pogrešno. Kad govori o zlatu koje je prečišćavano, ono prolazi tim procesom očišćenja. Nije smelo jesti sirovo i nije smelo biti ono kuvano. Znam, kad smo u Sarajevu, imaš jagnjetinu ono ispod sača ili imaš kuvanu, ali biblijski govori ono moralo biti pečeno na vatri. Zato što vatra je ta, ono ponovo, kad u Novom Zavetu govorimo u kontekstu vatra Duha Svetoga, zato što vatra je ta koja prži, uništava, pali svaku nečistotu, svaki greh, sve te mane i te stvari. I bilo je zatraženo od njih da
odaberu po veličini kako mogu pojesti. Ponovo, ako pogledamo, tu govori o tom zajedništvu, ako gledamo novozavetno, koinonija, zajedništvo, crkva, zajedništvo svetih koje Bog gradi. I Bog im je naredio da moraju to raditi na način da budu pripremljeni na put. Šta Biblija govori? Da mi smo putnici na ovoj zemlji. Da mi nismo iz ovog sveta, gledajte, mi smo se rodili u ovaj svet, a na dan kad si primio Hrista, bez obzira koji pasoš ima, koje državljanstvo imaš, Biblija govori da mi smo pripadnici Božeg kraljevstva. Da mi ne živimo po principama ili standardima ovog sveta, ali živimo po principama Božeg kraljevstva. I zašto su morali biti u pripremnosti? Kad govori Biblija vezano za evanđelje, kad govori za propovedanje evanđelja, ono govori u kontekstu da naše bedra su prepasane ono pojasom istine. Sad neću da ulazim u te neke stvari. Gledajte, ovo je tema koju možemo govoriti, ali govori o tom da budemo spremni za evanđelje. Zato što šta je bila Božja namera? Šta je bila Božja svrha? Gledajte, ovo je super da, gledajte, prvo sveštenik u Starom Zavetu, da on je ulazio u svetinju nad svetinjama i doneo je žrtvu tog jaganca za čitavu naciju. I bilo je super da Isus je došao, da se rodio i umrao. Ali ako to nije propovedano i ako to nije prenošeno, zašto Bog je naredio da taj praznik ono se slavi, da se podsjećaju na te stvari? Zato što ponovo, oni su bili u ropstvu Egipta. Ponovo ako pogledamo, Biblija govori Bog Abrahama, Izaka i Jakoba. Znači, Bog je pozvao Abrahama i on mu dao obećanje. Dao mu obećanje ono zemlje u koju će ih odvesti. Zemlja koja je zemlja meda, mleka, prosperiteta, napretka, dobra zemlja. Zato što ponovo, ako pogledamo u početak, Božja namera, gdje je čovječanstvo živjelo? U Edenskom vrtu. Znači, to je bila Božja namera od početka. I Bog ponovo i ponovo i ponovo on je probao da sklopi taj savez sa čovječanstvom. I šta se dogodilo? Kad su se razmnožili, ostali u Egiptu nakon Josipa, kad je bio, ajde da kažemo, premijer države, ili druga najbitnija do, ili prva do cara osoba, kad su već zaboravili, izgubili te neke privilegije, zato što ponovo, šta radi đavo? Đavo napada crkvu, đavo napada Boži narod, đavo želi da uništi, da upropasti. To možemo vidjeti čitavom istorijom. Pogledaj samo drugi svjetski rat, uništavanje židova, jevreja. Mislim da je oficijalni broj negdje završio da je oko 6 miliona židova koji je bilo ubijeno tokom drugog svjetskog rata. Jedan od najznačajnijih ili tih spomenika je Auschwitz u Poljskoj i takih koncentracijskih logora je bilo puno. I zato što đavo ne voli zajedništvo. I to je bila svrha ono te koinonije i da se prenosi evanđelje, da se podsjećamo. Razumiješ, mi ne držimo u smislu kako i jevreji, zato što ponovo u Novom Zavetu već to gubi taj neki smisao, zato što mi ne moramo raditi, donositi žrtvu, zato što Biblija govori da je žrtva bila prineta jednom i zauvek. Gledajte, mnoge neke religiozne institucije, oni ponovo i ponovo žrtvuju Isusa. To je totalno neispravno. Totalno neispravno. Šta govori Božja reč? Jednom i zauvek. On je bio razapet, on je bio mrtav i on je vaskrsnuo. I šta govori Biblija? Kad god mi propovedamo, kad god radimo ili kad god se sastajemo, kad god nagoveštavamo njegovu smrt, kad god govorimo evanđelje, mi govorimo Isus je vaskrsnuo.
Kad je Petar, Dela apostolska, na dan Pentikosta, šta je radio? On je imao uskrs ili vaskrs. Ja vam govorim o ovom vaskrsnutom Hristu, koga ste vi ubili, koga ste vi razapeli. Čekaj, stani. To je bio dan Pentikosta, to je bila pedesetnica. I Petar govori o uskrsu. On je vaskrsnuo i Hrist. Kad su u sljedećoj glavi, kad su išli Petar i Jovan, kad su išli na molitveni sastanak i kad su bili hapšeni nakon što je bio ovaj paraliziran iscelen, kad je stajao ispred tog saveta gdje je bio Gamalilej, šta su govorili? Onaj vaskrsli Hrist koga vi ste razapeli, mi nemamo ništa sa time. Mi smo samo u ime Isa rekli da on bude iscelen i on bio iscelen. Razumeš? Znači, šta govori Biblija? Kad god propovedamo evanđelje, jeste, ne možemo zaboraviti na temelj i gledajte, ajde ako idemo prema uskrsu, ono moramo ići prema Pashi i ona ima korenje u židovstvu, u jevrejstvu i ona dolazi iz tog izlaska iz Egipta. Ponovo, šta znači Egipat? Često je to simbolika, ono, mi smo izašli iz sveta, izašli smo iz Egipta. U Sarajevu prođeš pored Egipta, ono poslastičarnica koja se zove Egipt. Neki kolači su dobri, ali ima bolja cukrarna koja nije Egipat. Dakle, naj nemoj u Egipat da iđeš, molim te. U cukrarnu možeš. Razumeš? Mi smo izašli iz Egipta. I više mi ne moramo žrtvovati fizički. Ako si u Bosni, ono, jagnje na ragnju, na ražnju, to već, ako neko te pozove, okej, okay, prihvatamo. Ali ne radimo radi nekih ceremonija, religioznih stvari. Zato što Isus je jednom zauvek. On je bio mrtav i on je vaskrsnuo. I šta govori Biblija? On sedi na tronu. Jedno, u nekim slučajima vidimo kad je bio ovaj kamenjovan Stefan, razmišljam srpski da se neke srpske imena su malo čudne i moram razmišljati. Biblija govori šta je rekao, vidim Isusa kako stoji. I ja vjerujem da kad sveti dolaze u nebu, ja vjerujem da Isus ustane. Kad kaže dobar i veran sluga koji došao. Ali inače Biblija govori sedi. Zašto? To pokazuje na tu vlast, autoritet i moć. Amen? Amen. Haleluja. Znači, samo preko krvi Isusa Hrista ljudi mogu da dođu do spasenja. Ne mogu preko neke ceremonije. Znate, mi ne možemo spasiti nikoga. Ova zgrada, mislim, kao osoba, kao čovjek, ono, čuli smo danas neke svjedočanstva, naprimjer Sneža kako je bila iscelena. Znate, mogli bi krenuti da govorimo razne svjedočanstva koje se tu u našoj sredini dogodilo ili na drugim mjestima. Znači, to ne može čovjek uraditi. Ali to je savez krvi sa Hrista. On je taj koji spašava. Zato što mi se pozivamo na njegovu krv, na njegovo delo, što ponovo ću se vratiti, šta je Jovan rekao. Evo, pogledajte, savršeno jagnje Božje koje dolazi, koje snima sve grehove, čitao greh sveta. Amen. I druga stvar šta je bilo tamo, bilo njima naređene da jedu beskvasne hlebove. Ponovo, moramo shvatiti, neke zapovesti su bili praktičnog karaktera ili bili su higijenskog ili zdravstvenog, a neke su bili duhovnog karaktera. Naprimjer, za beskvasne hlebove, to je moje razmišljanje, to je neka, ajde da kažem, moj pogled, ponovo moramo shvatiti geografski gdje oni se nalaze. Sad sam vidio, neki ljudi su negdje dole u Izraelu i otišli su u pustinju, u mjesto gdje Isus je bio vođen Duhom Svetim da prevede 40 dana tamo da posti. Kaže, samo nekoliko malo vremena smo proveli,
sad je april, zato što je previše toplo i ne može se izdržati. Sad zamisli u letu što se tamo nalazi i svi znamo kad je kvasac, šta rade ono, ili stare bake šta su radili, ono, zamutili testo, stavili kvasac i stavili negdje, ja se sjećam, moje bake stavila ono neku krpu i nekad još ono donela prekrivač, onaj, ono duhnu, ono veliku, ono od perja i stavila pored kako? Dunju. Ono, i pored radijatora, da bude na toplom. I ponovo izvadila, premesila i ponovo vratila u toplo. Što kad je bilo u toplome, šta je radilo? Kvasac je narastao. I možeš prvenstveno možeš zamisliti da u tim područjima da to uradili, šta bi radili sa tim testom. A druga stvar, tu je i duhovni smisao. Šta je Isus rekao? Pazite se kvasca, farizeja, saduceja i tih stvari. Znači, već tada Bog nam je pripremao ono za svetost. Šta Biblija govori? Sveti, posveti se još ili posveti se više. Znači, ti kad si primio Hrista, dobio si, postao si novi čovjek, znači tvoja priroda se promenila, krv jagnjeta Isusa Hrista te očistila, umila, ono, ispovedao si svoje grehove, oni su bili prenešeni, bio ti transfer na njega, znači tvoje grehove su oproštene, ti si novo biće, ti si Božjim detetom, Božjim sinom i sada govori o tom nekvasenom hlebu. Ako primio si svetost, šta govori Biblija? Ako bi si izgrešio. Znači, Božja narava ili Božja namera nije da grešiš, ali ako bi se dogodilo, zašto nisu trebali jesti beskvasni hleb? Da bude na drugčiji način. I tu je ta simbolika da mi se odreknemo načinu života ovoga sveta. Ne živimo po standardima. Ok, nekad naša reakcija, ono, moja prva reakcija, odakle ćemo platiti pare za Selendra, ono. Veći grad, jeste ono je glavni grad, ali ako gledaš kakav sporedi sa Beogradom, koji ima oko 2 miliona ljudi, tamo je 2,5 miliona ljudi, ili sad, kad smo bili u Istanbulu, 25-30 miliona ljudi, i traže takvu lovu za neki lokal, ono, neverovatno. I znaš kako je situacija? I šta je radilo? Pošao je kvasac raditi. Šta je Bog njima naredio? Jedi beskvasni hleb. Budi drugčiji. Ne budi kao ovaj svet. Šta smo na početku ispovedali? Da moja misao, da moj um, da se podredi misli Kristove, da se obnovi. Šta Pavle govori? Dokle ćete biti deca? Dokle ćete primati mleko ili taj neki slabu hranu? Na to vreme koliko ste hrišćani, vi ste već trebali biti učitelji. Ali zašto nismo? Zato što dozvoljavamo kvascu. I šta je kvasac? Načina života, filozofije. To nije put vere. Zato što i ovdje im ništa nije bilo garantovano. Molim vas da me razumete. Oni su to morali verom uraditi. I šta govori Jakovljeva poslanica? Vera bez dela je mrtva. To je bio akt vere. Gledajte, ako samo neki Egipćan, što sam rekao, da bi samo skopirao. A zašto to nije uradio? Pogledaj ovog psa. Šta ovaj tamo radi? To je bio pogled. Što oni su za njih bili robovi. Nakon ovih tih pošasti, šta je bilo naređenje egipatske vlade? Do sada ste dobivali slamu, sami morate to raditi. Znači, kao najnižu kategoriju ljudi. Ali šta su oni uradili?
Ili šta je Mojsija uradio? On je pokrenuo tu meru vere u njegovim životima. Ajde da se podsjetimo na savez koji Bog da dao ocu Abrahamu, Izaku i Jakovu. Da se podsjetimo na taj savez. I Bog tu ponovo stvarao novi savez sa njima. Ili ne kažem novi. On je učvršćivao postojeći savez, postojeću reč. Zato što ciljano Bog je radio na tome, da od početka on je vodio prema tome da mi živimo u obećanoj zemlji. Šta molimo u molitvi Oče naš? Kao na nebu, tako i na zemlji. Ekonomska kriza u nebu, COVID u nebu. Mihajlo danas ne radi. On je na bolovanju. Proročke snove zaboravi. Gavrilo je otišao na godišnji. Alo? Molim vas, možda smešno zvuči, ali to je način kako mi se često ponašamo. Znači, mi se moramo odbaciti toga kvasca, kvastavog sveta, saduceja, farizeja, političkog, mentalnog, religioznog načina. Ja sad ne govorim da uskrs je pogrešan, molim vas da me razumete. Dobro je podsjetiti se, dobro se pamtiti na te stvari. Ali ako gledamo, mi kao hrišćani moramo gledati na Pasku, na biblijski temelj. Amen. Mislim, nadam se da vam neke stvari ono govore. Ja sad ne govorim da ne možeš uzeti šunku, kobasicu. Ako se ti jede, jedi. Jedi bilo koji dan. Ja znam kad u Slovačkoj, 40 dana pre Uskrsa, ono su ogromne ograničenja. Znači, nemaju svadba, nemaju tih zabava, mnogih tih stvari. Ljudi izbjegavaju te termine. A čime prođe Uskrs, juhu, možemo da grešimo punom parom. Ja ne govorim da je pogrešno postiti, ali taj neki način tog posta koji oni imaju, izbjegavaju te mnoge stvari. I šta urade, naročito na istočnom delu Slovačke. Oni ljudi se okupe u masama, donesu košarice, pretrpane šunkom, jajetima, svačega, samo da sveštenik poškropi. I to je totalno promašaj. Šta radi Zapad? Dolazi ta kultura skupljanja jajeta. Nažalost, vidio sam u nekim crkvama počeli ono voditi tu neki, ja govorim o protestantskim crkvama. Ono, juče sam čitao negde, ono, imali smo sa mladima, ono, okupljali smo farbane jajeta. Mislim, ako to crkva radi, ja ne govorim da ga ne skuvaš, da ga ne pojedeš. Razumeš? Postoje neke proizvodi koje samo možeš kupiti u tom periodu godine. Okej. To nije pogrešno. Ja volim šunku. Ja volim kobasicu. Kobasice nosim iz Slovačke, zato što samo kulen volim da je sa paprikom. Ali ono, kobasice sam navikao to što Slovaci rade bez paprike. Na drugi način. Ali da se vratimo biblijskom izvoru, da stvarno razumemo ako dođe Uskrs ili Vaskrs, o čemu se radi. Gde ima to temelj? Da stvarno sam u savezu. Šta govori Biblija? Da naše srce, ono je obeleženo krvom Isusa Hrista. Sam Hrist preko Duha Svetoga, on je ofarbao dovratak i nadvratak tvog srca. Čime je ušao u tvoje srce, on ga je ofarbao. Radi čega? Radi saveza. Šta je Bog rekao? Da to je savez. I da se podsjećamo na njega. Za Izraelce to je bilo svake godine u određenom terminu. Ono, te neke mjeseci ja ne znam da izgovaram zato što te ne puštam, zato govorim taj termin. Ali postoji određena procedura
zato što oni nemaju 12 kalendarnih meseci kao mi, malo imaju drugčije. Znači, u tim nekim terminima da oni se podsjećaju na to. Da ne zaborave kako Bog ih je izbavio iz ropstva. Šta to znači za nas novozavetne hrišćane? Da mi ne zaboravljamo da smo u savezu, da Bog me izbavio iz ropstva greha. Kao što Pavle rekao, ne živim više ja, ali živi u meni Hrist. I šta to znači? Da ja se moram umanjivati da bi on mogao da raste u meni. Na koji način? Ako dozvolim taj kvasac, ako ne dozvolim da ta žrtva prođe vatrom, ako ne budem zasađen u crkvi, ako ne budem u sklopu porodice, ako neću imati koinoniju, to je bila Božja namera. Šta danas vidiš? Mnogi hrišćane, on je YouTube ili internet hrišćanin. Ko ti je pastor? Tamo negdje u Zimbabveju, neki ne znam ko. Brković Brka. Nikad u životu ga nije video. Ja sad ne govorim da ne možemo koristiti modernu tehniku. Ali šta je bila Božja namera? Nešto drugčije? I znaš koja je to morala biti žrtva? Oni celu noć morali prevesti zajedno. Nekoliko sati. Ako idemo od izlaska do zalaska sunca, znači između 10-12 sati, oni morali biti zajedno, razgovarati, pričati, družiti se. A ne samo ono bez veze. Oni se podsjećali na stvari koje Bog je uradio u njihovom životu. Šta smo danas na početku radili? Delili smo svjedočanstva. To je deo zajedništva. To je deo koinonije. Da zajedno ono prevedemo vreme. Zahvaljuj Bogu da nisi se rodio kao Mađar i ne živiš u Budimpešti ili nekim područjima. Tamo imaju službe između 5 i više sati. A navikli su na to. Razumeš? I to je suština tih praznika. Ili ajde da kažemo Uskrsa. Da znamo ko smo u Hristu. Da znamo da naše grehove su oprošteni. Znamo gde idemo. Znamo da to jagnje Božje je umrelo i vaskrsnuo. Da ja sam više neko pobednik. Da u njegovim ranama jesam iscelen. Da više ne živim ja. Da moja narav nije grešna, ali je sveta. Idem prema obećanjima. Idem prema tome da ispunim sudbinu Božju koju je Bog odredio za moj život. U okviru Božeg plana, u okviru crkve, svrhe Božje. Amen? Haleluja. Gledajte, imam više u beleškama, ali verujem da Duh Sveti me vodio onome što sam govorio. Imam jednu temu koju ću 30. ovog mjeseca, zadnji vikend, na koju ću govoriti. Već sam nešto malo govorio u Sarajevu, pa u Beogradu, pa ću ovdje. Budite blagoslovljeni. Amen.